Na jednom ostrvu u Sibiru 6000 ljudi je ostavljeno bez hrane. Za 3 meseca ostalo ih je manje od polovine. Godina je 1933. Zabita nepregledna divljina sovjetskog Sibira. Reka Ob, ledena i neumoljiva, skriva tajnu o kojoj će se decenijama šaputati samo najvećem strahu. Na mali močvarni komad zemlje usred ničega iskrcano je više od 6000 ljudi. Nemaju hranu, nemaju alat, nemaju ni krov nad glavom. Ostavljeni su na milost i nemilost prirodi i jedni i drugima. Ono što je usledilo u narednih nekoliko nedelja prevazilazi i najstrašnije horor filmove. Ljudi su se pretvorili u zveri. Granica ljudskosti je potpuno izbrisana. Kada je istina konačno isplivala na površinu, čak je i surova sovjetska mašinerija smrti odlučila da sve papire spali i zauvek zataška. Dobrodošli na Tamne misterije. Danas skidamo prašinu sa najmračnijeg dosijeja Staljinove ere. Danas govorimo o projektu na Zinu, u istoriji poznatijem kao Ostrvo ljudoždera. Da bismo razumeli kako je uopšte došlo do ovog nezamislivog užasa, moramo se vratiti korak unazad, u samu srž sovjetskog sistema 30. godina prošlog veka. Josif Staljin je imao viziju. Želeo je moćnu, industrijski savršenu državu. A da bi stvorio tu utopiju, gradovi poput Moskve i Leningrada morali su da budu očišćeni. Krajem 1932. godine Sovjetski savez uvodi takozvani sistem unutrašnjih pasoša. Pravilo je bilo jednostavno, ali smrtonosno. Ako nemate dokumenta, vi za državu ne postojite. Ili još gore, vi ste državni neprijatelj. Tajni policijski odredi, poznati kao OGPU, dobili su naređenje da sa ulica uklone sve nepoželjne elemente. Njihov plan da te ljude pošalju u nepregledna prostranstva Sibira, kako bi navodno osnovali nova radna naselja i kultivisali divljinu. Ali hajde da se zapitamo, ko su bili ti nepoželjni ljudi? Zvanična verzija je utvrdila da su to opasni kriminalci, ubice i lopovi. Istina je međutim bila daleko strašnija. Da, među hapšenima je bilo povratnika i pravih robijaša, ali većina su bili potpuno obični, nedužni građani. Zamislite da izađete do prodavnice da kupite hleb. Zaboravite dokumenta kod kuće. Policija vas zaustavi na ulici. Pokušavate da im objasnite. Molite ih da vas puste do stana, ali oni ne slušaju. Ubacuju vas u kamion. Ne stižete ni da se pozdravite sa porodicom. Za manje od 24 sata nalazite se u teretnom vozu koji putuje hiljadama kilometara na istok. Upravo to se desilo Novikovu, rudaru koji je samo došao u Moskvu da poseti bolesnu suprugu. Ili mladoj ženi po imenu Vera, koja je uhapšena jer nije imala potvrdu da je zaposlena. Bili su to seljaci koji su bežali od gladi, studenti bez papira, čak i deca odvojena od roditelja. Svi oni ugurani su u zagušljive stočne vagone. Putovanje do tranzitnog logora u gradu Tomsku trajalo je nedeljama, bez dovoljno vazduha, sa minimalnim količinama vode. Ljudi su počeli da umiru već u vozovima. Smrad u vagonima bio je nesnosan. A ovo je bio tek početak njihovog stradanja. Kada su stigli u Tomsk, lokalne vlasti su bile u šoku. Nisu imali ni približno dovoljno resursa da zbrinu desetine hiljada deportovanih nesrećnika. Odluka je morala biti doneta brzo. Morali su da ih pošalju još dalje, u duboku divljinu, pre nego što u logoru izbije pobuna ili epidemija. Odlučeno je da se grupa od preko 6000 ljudi prebaci baržama niz reku Ob, na potpuno izolovano ostrvo na Zinu. Ostrvo na kojem nije bilo apsolutno ničega. Sredina je maja 1933. godine.
U mnogim delovima sveta proleće uveliko donosi život, ali ne i u Sibiru. Ovde u Tomskoj oblasti led na reci Ob se tek nedavno topio. Vetar i dalje seče do kosti. Sneg još uvek provejava, a temperature noću padaju duboko ispod nule. Na tu nemilosrdnu reku porinute su velike drvene barže, ali one nisu prevozile ugalj, nisu prevozile drvenu građu. Prevozile su žive ljude. Preko 6.000 duša nagurano je na palube i u tamna vlažna korita ovih brodova. Bili su to oni isti nesrećnici o kojima smo govorili. Obični seljaci, radnici, ali i okoreli kriminalci koje je sovjetski sistem pomešao sa nedužnim narodom. Nisu imali zimsku odeću. Mnogi su na sebi imali samo tanke prolećne košulje, onakve u kakvima su hapšeni na ulicama Moskve. Hrane gotovo nije bilo, vode za piće još manje. Danima su plovili niz reku Ob, dublje u srce sibirske tajge. Zatvorenici su bili toliko zbijeni jedni uz druge da nisu mogli ni da legnu. Bolesti su počele da se šire neverovatnom brzinom. Na tim drvenim plovilima ljudi su počeli da umiru od iscrpljenosti i hladnoće. Stražari se nisu mnogo bazirali. Za njih to je bio samo tovar. Mrtve su jednostavno bacali preko palube u mutnu reku. Konačno, 18. maja popodne, barže su usporile. Približavale su se komadu zemlje koji se izdizao iz vode. Bilo je to ostrvo Nazino, dugačko jedva 3 kilometra, a široko tek oko 600 metara. Nije to bilo tropsko ostrvo. Bila je to blatnjava, nepošumljena močvara. Ravnica prepuna tresetišta, bez jednog jedinog objekta, bez jedne kolibe, bez jednog drveta koje bi moglo da pruži zaklon od ledenog vetra. Bilo je to mesto apsolutno nesposobno da održi ljudski život. Kada su barže pristale uz blatnjavu obalu, stražari su počeli nasilno da iskrcavaju tovar. Gurali su ljude u ledeno blato. Gledali su kako se izgladneli, bolesni i promrzli zatvorenici teturaju i padaju. Skoro 30 ljudi je umrlo tokom samog iskrcavanja. Njihova tela ostala su da leže u plićaku. A onda su stražari uradili ono najgore. Okrenuli su barže i otišli. Odmakli su se od ostrva. Postavili stražarske punktove na obalama reke oko Nazina. Podigli puške i čekali. Ostrvo je postalo prirodni zatvor iz kog nije bilo izlaza. Voda oko njega bila je ledena i smrtonosna. Više od 6.000 ljudi ostalo je samo u blatu, pod otvorenim nebom, dok je počinjao da pada gust, mokar sneg. Zamislite tu prvu noć. Više od 6.000 ljudi, stisnutih jedni uz druge u močvari, pokušava da se ugreje telesnom toplotom. Nema vatre, jer nema suvog drveta. Nema spavanja, jer onaj ko zaspi u ledenom blatu, više se nikada ne probudi. Kada je svanulo prvo jutro na Nazinu, preživeli su ugledali stravičan prizor. Stotine ljudi nije preživelo noć. Tela su ležala svuda oko njih. A glad je počela da muti razum. Trećeg dana sovjetske vlasti su konačno odlučile da dostave hranu. Ali ono što se desilo ličilo je na surovu, bolesnu šalu. Zvaničnici su čancima dovezli 20 tona praženog brašna. Samo brašna, ni hleba, ni mesa, ni povrća. Nisu doneli ni posuđe. Nisu doneli ni peći na kojima bi taj hleb mogao da se ispeče. Kada su vreće sa brašnom izbačene na obalu, izgladnela masa je potpuno poludela od očaja. Ljudi su se pretvorili u stampedo. Gazili su jedni preko drugih. Udarali su se, čupali, grizli, samo da bi došli do šake tog sirovog brašna. Stražari su, videvši haos, iz straha počeli da pucaju u vazduh. A onda i pravo u gomilu. Desetine su zgažene na smrt u samom blatu, pod nogama onih koji su se borili za hranu. A oni koji su uspeli da zgrabe šaku brašna,
Gurali su ga pravo u usta, u džepove, u kape, pošto nisu imali čime da ga umese, niti posude u kojima bi ga skuvali. Radili su jedino što su mogli. Trčali su do reke. U jednu ruku bi stavili sirovo brašno, a u drugu ruku bi zagrabili prljavu, zaleđenu rečnu vodu i mešali to blato od hrane u sopstvenim prljavim šakama. A onda bi to živo, nepečeno testo gutali halapljivo. To ih je dokrajčilo. Sirovo brašno, pomešano sa zagađenom močvarnom vodom, izazvalo je masovnu, katastrofalnu epidemiju dizenterije. Ljudski organizmi, već iscrpljeni do krajnjih granica, jednostavno su otkazivali. Teški grčevi, dehidracija i smrt kosili su stotine dnevno. Ostrvo se pretvorilo u ogromnu, otvorenu, masovnu grobnicu. Smrad je bio neopisiv. Oni jači odlučili su da pobegnu. Pravili su improvizovane splavove od ono malo pruća i drveta što su uspeli da iščupaju iz močvare. Bacali su se u brzu ledenu reku Ob, nadajući se da će preći na kopno. Ali stražari, stacionirani na okolnim obalama, imali su drugačije naredbe. Za njih ovo je bio lov. Svaki splav koji bi se utisnuo sa ostrva dočekan je kišom metaka. Ubijali su ih iz čiste zabave. Leševi onih koji su pokušali da pobegnu danima su plutali rekom, nasukavajući se na obale kilometrima nizvodno. Bilo je jasno, sa ostrva nema izlaza, spasa nema, hrane nema, a onaj najmračniji ljudski instinkt, nagon za preživljavanjem po svaku cenu, počeo je da se budi. Ono malo pravih, surovih kriminalaca koji su bili na ostrvu, shvatili su da sada više ne važe nikakvi zakoni. Formirale su se prve bande i na ostrvu je počeo pravi lov. Ali ne lov na životinje, već lov na ljude. Kada stotine ljudi počnu da umiru oko vas svakog dana, smrt prestaje da bude tragedija. Smrt postaje svakodnevnica. 5. jutro na ostrvu Nazino svanulo je pod sivim, teškim oblacima. Blato je sada bilo natopljeno kišom i fekalijama, a vazduh je bio ispunjen neprekidnim jecejima onih koji su polako umirali od bolesti i iscrpljenosti. Ali u toj masi polumrtvih, nesrećnih duša izdvojila se jedna drugačija grupa. Pravi okoreli kriminalci, ubice, ljudi koji su preživjeli najgore ruske zatvore, pre nego što su ih vlasti pomešale sa običnim narodom i poslale ovamo. Oni nisu planirali da umru u blatu. Oni su shvatili nešto zastrašujuće. Shvatili su da ovde, usred divljine, ograđeni ledenom rekom i naoružanim stražarima, zakon više ne postoji. Ne postoji policija, ne postoji moral, ne postoji Bog. Počeli su da se grupišu u bande. Naoružavali su se onim što su mogli da nađu. Naoštenim komadima drveta, kamenjem, pa čak i komadima kostiju onih koji su već umrli. Prvi na udaru bili su oni koji su još uvek imali neku vrednost na sebi. Zlatni zub, dobar kaput, kožne čizme. Bande su noću prilazile iscrpljenima. Kogod bi pružio otpor, bio bi na licu mesta pretučen na smrt. A šta su radili sa tim ukradenim stvarima? Odlazili bi do ivice ostrva i dozivali stražare sa brodova. Tako je, oni isti stražari koji su pucali na ljude koji su pokušavali da pobegnu. Sada su prilazili čamcima obali i trgovali. Malo hleba, kutija šibica ili duvan, u zamenu za zlato izvađeno iz usta mrtvih. Sistem je u potpunosti počeo da se hrani sopstvenim žrtvama. Ali hleba od stražara nikada nije bilo dovoljno. Krajem prve nedelje glad je dostigla razmere koje ljudski um ne može da procesuira. Zalihe sirovog brašna su nestale. Kora sa malobrojnih žbunova na ostrvu bila je odavno pojedena. Ljudi su jeli mahovinu, jeli su blatnjave korene, a onda su pogledali oko sebe. Ostrvo je bilo prekriveno desetinama,
stotinama svežih leševa. Istorija nas uči da kada se čovek suoči sa apsolutnom sigurnom smrću od gladi, instinkt za preživljavanjem preuzima komandu. Prvi slučajevi kanibalizma počeli su stidljivo. U najmračnijim skrivenim delovima močvare. Mali komadi mesa, osečeni sa tela onih koji su tek preminuli od hladnoće. Pekli su ih na improvizovanim vatrama, skrivenim od pogleda ostalih. Ali na malom ostrvu na kom se nalazi 6000 ljudi, tajna ne može dugo ostati skrivena. Miris pečenog mesa, ma koliko bio užasan njegov izvor, počeo je da se širi ostrvom. Izgladnela masa, dovedena do granice ludila, više nije videla užas u tome. Videla je hranu. Sve barijere su srušene. Tabu koji postoji od postanka čovečanstva je prekršen. Ostrvo na Zino dobilo je svoje pravo ime. Da su se zaustavili na onima koji su već mrtvi, ovo bi bila samo priča o ekstremnom, tragičnom preživljavanju. Ali nisu. Mrtva tela su u vlažnom blatu brzo počela da trule. Nisu više bila dobra za jelo. I tada se desio onaj najjeziviji prelaz, o kom su kasnije svedočili malobrojni preživeli. Kriminalne bande su prešle u otvoreni, sistematski lov na žive ljude. Nisu napadali jake, napadali su najslabije. Obratite pažnju na ovo. U ruskom podzemlju tog vremena postojao je jezivi izraz. Kada bi kriminalci bežali iz logora kroz sibirsku tajgu, oni bi namerno poveli nekog slabijeg zatvorenika sa sobom. Zvali su ga Krava. On nije bio njihov saputnik. On je bio njihova pokretna rezerva hrane. Kada bi u divljini ostali bez zaliha, jednostavno bi ga ubili i pojeli. Sada su taj isti sistem primenili na Nazinu. Na ostrvu meta su bile pretežno mlade žene, deca i oni koji su bili previše bolesni da bi se branili. Svedočanstva zabeležena u tajnim sovjetskim arhivama govore o stvarima koje prkose razumu. Govore o bandama koje su vezivale žive ljude za drveće. O tome kako su nesrećnim žrtvama bukvalno sekli komade mesa sa butina i listova, dok su oni još uvijek bili pri svesti, ostavljajući ih da polako i u agoniji iskrvare na smrt u blatu. Haos je bio potpun. Više niko nije verovao nikome. Spavanje je značilo sigurnu smrt. Ljudi su se krili u plitkim rupama koje su kopali rukama, držeći kamenje i komade drveta, nadajući se da će preživeti još samo jednu noć. Oko njih, u tami sibirske noći, odjekivali su krici lovaca i plenova. Krici onih koji kolju i onih koji mole za život. A sovjetski stražari, oni su to sa obale slušali svake noći. Stojali su na bezbednoj udaljenosti, u svojim toplim kaputima, pušili cigarete i gledali kako se 6000 ljudi pretvara u krvoločne demone. Sistem koji je trebalo da stvori utopijsko društvo, stvorio je sam pakao na zemlji. Kraj maja i početak juna 1933. godine doneli su blago otopljenje u Sibiru. Ali na ostrvu Nazino to je značilo samo jedno. Smrad truljenja postao je apsolutno nepodnošljiv. Vesti o tome šta se dešava na ovom izolovanom parčetu zemlje počele su polako da stižu do lokalnih sela na obalama reke Ob. Meštani su šaputali o leševima koji masovno plutaju rekom. Šaputali su o kricima koji su noćima odjekivali kroz maglu. Zvaničnici u Tomsku, oni isti koji su doneli odluku da se 1000 ljudi izbaci u močvaru bez hrane i skloništa, shvatili su da su napravili katastrofalnu grešku. Ovo više nije bio radni logor. Ovo je bila klanica na otvorenom. Nešto je moralo da se preduzme, makar samo da bi se sprečilo širenje zaraze na okolna naselja. Sredinom juna naređena je zvanična evakuacija ostrva. Kada su prvi spasilački čamci pristali uz blatnjavu obalu Nazina, ono što su sovjetski oficiri zatekli
slomilo bi najtvrđa srca. Ostrvo je bilo posuto kostima. Ostaci ljudskih tela bili su razbacani svuda po blatu i plitkim jamama, a oni koji su još uvijek bili živi, oni više nisu ličili na ljude. Bile su to samo ljušture, kosturi presvučeni prljavom kožom, praznih pogleda, koji su jedva stajali na nogama. Mnogi su bili u stanju teškog šoka. Nisu reagovali na pojavu uniformisanih lica. Nisu reagovali na dozivanje. Samo su nemo zujeli u prazno, slomljenog uma, uništeni mesec dana dugim gledanjem u najcrniji ponor ljudske duše. Hajde da pogledamo brojke. One su surove, ali govore sve. Od više od 6.000 ljudi koji su iskrcani na Nazino sredinom maja, evakuisano je jedva nešto preko 2.000. Ali tu nije bio kraj njihovim mukama. Značajan deo tih preživelih prebačen je u druge radne logore dalje niz reku. Bili su toliko bolesni, zaraženi dizenterijom i teškim oblicima neuhranjenosti, da je stotine njih umrlo u nedeljama koje su usledile. Na kraju, smatra se da je jedva šačica ljudi, par stotina njih od onih početnih 6.000, zaista preživelo pakao Staljinovog projekta. Šta vi mislite o ovom jezivom društvenom eksperimentu? Da li verujete da bi se današnji moderan čovjek poneo tako isto u takvim uslovima preživljavanja? Ili mislite da je to bilo specifično za surovost tog vremena?